isto kao kašta. Evo, snimam, kaži nešto. Gde se nalazimo? U Štekponu. U Štekponu se nalazi, ja gde? U Švajcarskom, pa gde? U Švajcarskom. Ja sam. Kaži malo ovu uništenu građevinu. No, nećemo, ali ove lepe zgrade iza, moje kuće starinske. Evo, to je ja. Ovo je radni deo. Živina. Živina. I šta radimo ja i Sale? U posjeti sam od mog tate, pošto mu bio juče rođen, sad mi šetam šta je. No. Tako. Inače, malo o historije, to je Rat House. Objasni šta je ovo, iza nas. To je Rat House iza nas, evo. Da, ja ću da preuzim. Ti preuzimaš moj kanal, ti podaj telefon. Pa da, hoću nešto da vam pokažem. Znači, moje snovo. Evo tu. Evo tu piše sve o Rat House, vidiš ovo crveno sva. Ali bez Rat House. Ja. Dobra. Hoću ja. Pauza. Šifa. Kažem šifa. Vetar koji će vratno da višti u... Zvučeći kao da se... Zvučeći kao da se... Neko idete u iza od toga. Ali evo se nekako. Znači kako se ovo jezero? Bodensee. Ali ovo je sada Untensee von Bodensee. Nema smisla, znam. Tu je Milica. Ćao drugari, nadam se da se čujemo. Evo znači sad deo u ovom mom videu gde ću vam objasniti kako da kupite kartu za Flixbus. Nekome će ovo naravno bude apsurdna stvar i da mi se smeje kao gledaj ga ovaj objašnjenja kako se kupuje karta. Verujte mi, ponavljam da postoje ljudi kojima treba mala pomoć za ovo i ja sam prosto tu da, eto, pomognem da objasnim kako sam ja kupio kartu. Snimam u sobi, danas nedelja, ne radim, slobodan sam, spremam se za ispit, kako se zove, sutra imam onaj ispit za Leben in Deutschland, Orientierung kurs. Kućna atmosfera, znači u sobi, ne snimam se lično zato što katastrofa izgledam, tako da ću da vas spasim toga da me ne gledate, pošto mi frizura treba se šišam, a i nešto mi je izašlo po licu, nemam pojma, nešto se ogreba, nemam pojma, ni ja na poslu, nije ni bitno. Kafa je tu, sajt je tu, Beograd je tu. Ovo je nešto što sam dobio od moje sestre kada sam kretao za Nemačku, znači da me podsjeća na moj grad, kad god mi nedostaje da pogledam. Conspirit, firma koja se bavi organizovanjem seminara, edukacija i edukacijom, samim tim znači sve što je potrebno za seminare, za obuke i tako dalje, prostor, organizacija hrane, pića, smešta i tako dalje, pronađite ih na internetu. Zašto su oni tu? Pa, evo, zadržat ću za sebe. Za početak, možda vam kasnije objasnim. Uglavnom, elem, ja sam, znači, imao priliku da po drugi put odem do Švajcarske, do drugara Srkija, on me je pozvao, njemu je bio rođendan. I ja sam kupio kartu za Flixbus, za autobus, povoljni prevoz širom Nemačke, pa i van Nemačke. I najpovoljnija varijanta mi je bila da idem sa njima. Znači, idite na sajt globalflixbus.com, ma samo ukucite u Google Flixbus, izaći vam ova njihova prezentacija, sama reč, evo i ovde naslov, kaže low cost but travel from 5 euros, znači od 5 evra pa naviše, sajte na engleskom, postoje i srpski, hrvatski,
Bosanski, znači za sve ljude sa Balkana, odeberite jezik, ja ću ostaviti na engleskom, a da može na nemačkom, nije problem. I evo, ja ću prosto odabrati povratni put, znači povratnu kartu mi treba iz Minhena za Konstanc. Konstanc je u Nemačkoj, to je granica Švajcarske i Nemačke. Oni dotle, idu oni dalje za Cirih, ali uglavnom ja sam tu sišao, tu me je sačekao Srki, moj drugar i kolega, i dalje smo kolima otišli do njega, Štekborn, valjda je mesto. Evo ovako, ja ću sad da simuliram kako je to bilo, recimo, ja sam otišao utorak, a vratio sam se u četvrtak, koliko se sećam. Evo, recimo, odabrit ćemo slične dane da vidimo šta će da znači. Odabirate polaznu tačku i kraj puta, round trip ili ti tamo i nazad, search, i on vam sad izbacuje sve polaske koje on ima i cene za jednu osobu. Ja sam išao onim u 10.40, znači cena je 13.99, traje 3 sata i 20 minuta, meni je brzo prošlo, pošto sam išao sa još jednim drugarom i kolegom, i nas trojica se znamo međusobno iz raznih nekih kuvarskih priča, neću sad o tome da davim. Znači, odabili ste odlazak, evo sad odabiram povratak, Konstanc, Minhen, centralna stanica, znači glavna stanica u Minhenu, takođe 13.99, odaberete, i on vam ovde u ovom delu pokazuje, znači, šta ste vi odabrali, kad, koje vreme, koji datum, i total je 27.90, znači 28 eura, kliknite book ili ti čekiraj, bukiraj, tako i dalje. Idemo na sledeću stranu, da budem kratak, da ne dajem. Ovde upisujete ime i prezime putnika, nudi vam razne neke dodatne pogodnosti. Meni nije ništa trebalo, išao sam sa rancem, kontakt, e-mail, broj telefona. Zašto e-mail? Pa prosto zato što će vam kartu poslati na mobilni, na e-mail, a broj telefona, da se eventualno pozove ako bude bilo neke promjena, nije bitno. I ovde idete proceed to payment ili ti naplata. Dobro, ja sad ovde moram da ukucam ime i prezime. Uglavnom, kako god, ovde kad stiknete, on vas vodi na sledeću stranicu gde odabirate način plaćanja. Znači, i za ovo, kao i što sam objašnjavao za Vizer, je potrebno da imate platnu karticu, znači za plaćanje preko interneta, Mastercard, Visa. Automatski odrađuje ono čekiranje i plaćate, znači, kartu, i stiže vam potvrda na mail, na vaš email koji ovde ubacite. Ako imate aplikaciju na telefonu, a ja je imam, nego mi je nezgodno da sad snimam na telefonu, pa sam zato snimao ovako, onda vam automatski vam je ubačena karta koju pokazujete na ulazu u autobus, onaj bar kod neki pokazujete, i vozač autobusa vas čekira i vi možete da uđete i da putujete. Eto, znači, do Konstanca na granici Nemačke sa Švajcarskom, 26 eura povratna karta, nije strašno, s obzirom da nema cimanja, direktno vas voze. I to je to. Eto, to je kako da Flixbusom, aj, kad sam već ovde, daj da pogledamo gde još oni voze, ćemo u početka. Uglavnom, eto, to sam htio da vam objasnim, znači, kako se kupuje karta. Evo, ja ću odabrati Minhen, iz Minhena može da se, ajmo ovako, dobro. A kako se zove, može da se evo, znači, bukvalno morate da ubacite početno slovo mesta gde želite da putujete, i on će vam izbaciti ponudu. Znači, evo, ja sam recimo ukucao FR
kao Frankfurt, evo Italija, Danska, Freiburg, Nemačka, znači bukvalno probate. Ajde vidimo da li ima Beograd. Belgrade, evo ima i to. Znači, hoću da vam kažem da se tako pronalazite kude ćete da putujete. I to je to. Uglavnom, ovaj video, pored ovih snimaka, što sam vam postavio, kako mi je bilo u kod Crkija u Tegbornu u Švajcarskoj, gde sam bio na rođendanu kod njega. Ovo sam vam evo upravo sad i pokazao kako da kupite kartu preko online, preko interneta, znači za Flixbus. To je to, neću više da davim dovoljno dugo. Pratite me, šerujte, lajkujte, stižemo blizu 700 pratioca, idemo na 1000. Chef Online kanal gde vam ja i vam pomažem da se snađete u Nemačkoj, da nađete posao kao kuvar ili kao bilo šta drugo, kako da obavite neke osnovne stvari, kako da zamenite vozačku dozvolu, kako da promenite adresu i sve one video koje sam ja okačio. Između ostalog vam i pokazujem kako da ne samo da radite i da plaćate, nego kako i da živite i da malo i uživate, to jest kako da putujete po Nemačkoj i van Nemačkoj, pa evo ovo je bio upravo jedan primer. To je to, pratite, šerujte, lajkujte, na Instagramu kačem slike jela uglavnom koje spremam ili koje spremam ja ili moje kolege, znači chefonline.i.s, Instagram, Facebook, Ivan Šef Stanojević, takođe vezano za kanal i za kuvanje i sve ostalo između ostalog. Eto, to je to, budite mi pozdravljeni, a vidimo se u nekom novom videu. Ćao!